Marko, ovaj razgovor s povodom, najava današnje utakmice. Ja sam planirao da ti ja uradimo neku analizu kao nastavak onoga što sam pre neki dan objavio o tome da je Radnički u ovom delu prvenstva napravio dobre rezultate, da je tim proleća prema, i prema broju bodova, ali govore ljudi koji prate futbol sa strane da Radnički trenutno igra najbolji futbol. Ali o tome ćemo kasnije da overimo i ovu utakmicu s obzirom na to da ja sam u prilici da me zovu ljudi iz ovog dela Srbije i uvek ima nekih računica, kalkulacija, ko će koga pusti, ko neće da pusti i tako dalje, što Radnički nikada nije interesovalo, tebe kao trenera nikada nije interesovalo, tako da oni koji insinuiraju čak i u ovoj utakmici ne znaju ko je Radnički. No, ovo sam bio dužan da kažem kao poruku njima, a ono što mene interesuje to je, malo pre si mi skrenuo pažnju na jedan detalj koji je jako bitan, a to je da je Meševa primilo samo 6 golova. Dakle, da li će oni parkirati autobuse danas, da li će i predsjednik i sekretar, kako se ja šalim, igrati pozadi, to je njihova stvar, ali Radnički, ajde da tako kažem, da stavim teret, mora da dobije. Pa jeste, pre svega da kažem da te priče tog uvek ima, nažalost, u srpskom futbalu i pogotovo u ovom drugom delu prvenstva, kad se ovaj to približava kraju i kad se na kraju ovaj dolazi do tog nekog finalnog skora i nekog učinka, da li je nekom interes da ostane u ligi ili naravno nekome neki drugi klubovi imaju neke druge ambicije pa probaju da igraju za viši rang. To su priče koje prate, ali ono što je sigurno i što mi znamo svi u klubu, da nas to ne zanima. Probaćemo kao i u svim prethodnim kolima, igraćemo do kraja ovih 6-7 utakmica, naravno maksimalno angažovano i maksimalno pošteno, pa šta odnesemo, to će biti tako, sve će se rešavati na terenu i to ne sme da bude nikakve dileme i to tako bi trebalo da bude na svim nivoima, počeo od Superlige pa do one poslednje, ali eto, tako je kako je. A zašto pred ostalog ima ja skrivao tabelu? Trajal je još kad je padao sneg osvojio prvo mesto, Radnički je gore, ima nekoliko timova gore i sad se prstom pokazuje na te timove, kad igraju sa ovima dole, a dole je velika gužva, da će nešto da se desi. A tako je, jer im postoji jedan broj klubova koji su ni, praktično ni, nemaju, prebrinuli su brigu opstanku, a nemaju niti mogu stići Trajala i onda se uvek tu prave kalkulacije. U smislu, vama ne treba ona čuvena rečenica, treba svakome i treba nama. Tebi naravno, uvek treba. Pa da, dobro, mi ćemo igrati koliko danas, koliko svaku, kažem, utakmicu do kraja, kao što smo igrali s nekim klubovima koji su ugroženi, pa smo dobijali utakmice. Ali malo je nezgodno tu da se stavlja pritisak i na klub i na te igrače. I onda može utakmica otići u nekom drugom pravcu, to je fudbal naravno i onda će biti priče ispiranje usta i tako dalje. Evo rekli smo da naravno, ali eto da se potrudimo mi pre svega danas da ne bude tako. Igramo protiv jedne ekipe koja se bori za opstanak i bori se za taj svoj status, ali imaju jednu specifičnost da su jako kompaktni, da se defanzivno orijentisani, da jako malo golova primaju i od početka sezone su primili golova koliko i mi. Ako gledamo taj segment igre, ni jednu utakmicu nisu izgubili više od jednog gola razlike i to pokazuje negde da su u svim utakmicama do kraja bili u nekoj priči da eventualno nešto ponesu. Mi jednostavno imamo jasan cilj da utakmicu dobijemo, da će biti lako sigurno neće, kažem, ne treba se okretiti na to koliko oni imaju bodove, gde su po tabeli, treba sagledati realno te sve njihove utakmice od početka sezone i videti da su u svakoj, ako su gubili na jedan gol razlike. I eto, to je to, znači jedna ekipa koja će sigurno da traži neki svoj prostor da nešto uzme, a mi opet imamo jasnu računicu da ih u tome sprečimo i da dobijemo utakmicu. Vidjet ćemo ih danas na ovom velikom terenu. Još jedan detalj koji pominjem, a to je da vi ovo proleće igrate, kako sam je rekao, bacite seme za naredno prvenstvo. I sve ove utakmice, i sve ove pobede, i ovaj tim koji se sad komponovao,
sve je to ulog u ono što će biti, tako da vi podižete nivo, rating, formu, igrači rastu, to su većina ima mladih, tako da ovaj deo prvenstva je veoma značajan za dalje, za poruku fudbalskoj Srbiji, da smo spremni da se vratimo iduće sezone i tako dalje. Sve ima svoje. Pa tako je naša obaveza, pre svega bila da od početka da popravim utisak koji je bio negativan u prvom delu sezone, i to je jasno, i ja sam negdje igračima od prvog dana i u nekim situacijama gde smo onako bili u ozbiljnoj krizi rezultatskoj igrački, rekao da je sramota da Radnički bude tu gde jeste u ovom rangu takmičenja, i odnosno da kad se već znalo da je trajali naravno odmah ko nama bodovno već polovinom prošlog dela prvenstva, i bilo je evidentno da će da napadne, ali je bilo sad, ja sam im rekao da je po meni Radnički u obavezi da do kraja igra i da do kraja bude tu negde i da dođe bodovno negde na drugo, treće mesto, i mislim da je to, eto, ove godine realnost, pre svega zbog tog prvog dela koji smo, eto, mogu da kažem, propustili ili prokockali, kako god, sve jedno, ali ovaj, da smo formirali jednu grupu igrača i da je ta radna atmosfera dobra, i to smo pričali od januara meseca, od priprema, i kroz pripreme smo, opet ponavljam, možda neku priču videli da ova ekipa može da deluje dobro, i to su oni pokazali u prvenstvu. I eto, i posle ovih 8 kola ostaje žal za ove dve utakmice, da smo jednu izgubili, jednu pustili pobedu u nadoknadi vremena, i tu bi utisak bio još bolji, bodovno pričam, ali nije lako ni sve utakmice dobiti, ne radi to ni trajal, naravno, i ovaj, uvek postoji neka, onaj faktor sreće da moraš da uradiš dosta stvari pa ne dobiješ utakmicu, tako da temelj neki postoji. Grupa igrača koja to radi dobro, za sad, na ovom nivou, pa eto, vidjet ćemo i izgurat ćemo ih još 6 kola, nadam se, što je pozitivnije moguće, da bi pravili neku priču za dalje i da vidimo u kom ćemo pravcu ići. Detaljnije ćemo o svemu razgovarati, Bože zdravlje. Za kraj, ono što takođe izlazi kao detalj, petak je neobičan dan, igrali se prošli put u sredu, sad u petak, ritam treninga, slava, tako da pretpostavljam da je sve na svom mestu. Pa mislim da će biti, ovaj, imali smo prošle nedelje 3 utakmice u 6 dana, pa malo pauzu, pa ovaj, da se osveže, pa evo danas u petak malo specifično, mada vidim, evo, da su svi komplet pomerili, to uglavnom za sutra, da niko nije htio da igra na 1. maj i na taj praznik, pa mislim da neće uticati puno, eto, barem se nadam, i ovaj, nadam se da ćemo ovaj, da odradimo to kako treba i da posle toga opet se vratimo u onaj standardni ritam nedelja ili nedelja subota i da privedemo to kraj. Ekipa je spremna, nema žutih, nema povređenih. Nema, evo, ja mislim da vratim malo film, ali prvi put od početka sezone da smo svi na okupu, jer uvek je neko ili iskako ili zbog povrede ili zbog kartona, evo, prvi put da smo svi tu, i nadam se da će to da rezultat.